ljudi su preneraženi, oni ne mogu da veruju šta se u ovoj zemlji dešava. Slučaj profesora je ilustracija svakog našeg grada, svake naše Palanke, svakog našeg kraja, povezanost mafije, policije, pravosuđa. Gde to vodi? Ti kao zastupnik profesora, jesi ti bio šokiran? Šta se ovde dešava? Pa, nažalost, u mojoj dugogodišnjoj praksi bavljenja advokaturom, ja sam imao prilike da se susretnem sa mnogim stvarima neobičnim. Naime, u sudnici se paralelno odigravaju životi i sudbine ljudske, za koje malo ljudi zna. Znaju sekvence iz tih, sa tih suđenja, ako to mediji prenose i ako su oni zainteresovani. Međutim, mnogi teški slučajevi su ostali na periferiji života i o njima malo ko zna. Sem njihovih porodica, branilaca u tim postupcima i sudijama koji su ih sudile. Kako si ušao u slučaj, profesor? Ja sam ušao slučajno u taj predmet. Naime, ja sam profesora ranije poznavao, jer je on poznati beogradski profesor koji je spremao đake, pa je on spremao i moje ćerke. Držao im časova iz matematike, tako da sam ga ja znao iz privatnog života i on je moj zemljak dole, Kuršumličanin. Tako da smo se znali. Nisam znao za njegov problem dok mi nije ispričao. Naježio sam se kad mi je ispričao svoju životnu priču. To se samo može videti u Hičkokovim filmovima ili Felinijevim, u najtežim romanima. Ne može da se zamisli šta je taj čovek pretrpeo, koje muke i koju golgotu. Kad je u Topčiderskoj šumi sam sebi kopao raku, posle su ga vezali za drvo, skinuli su ga nagog, pucali su mu pištoljima iznad glave, tukli ga, prebijali ga. Jednom prilikom kad je on kopao tu raku koju su hteli da ga sahrane, naišao je na žilu. Onda su i stao je. Onda su oni uzeli lopate i bespomučno ga udarali. Da bi ga na kraju tako vezanog primorali da potpiše neki kupoprodajni ugovor. Pa pošto nije mogao da vidi liniju gde da stavi potpis. Razbili su mu naočare. Razbili su mu naočare, onda su oni zgužvali taj papir i stavili mu usta i natrali ga da to pojede, taj papir. Onda su posle toga, kad je potpisao te ugovore, odveli ga u stan u Mirjevo. Tamo je navodno došao sudski overitelj. A pred toga su mu dali da popije liter i po rakije. On je toliko bio svestan da je, kad je prilazio da potpiše, rekao veritelju, ja sam kidnapovan. Međutim, svi su se pravili ludi. Kad su to čuli, oni su ga bespomoćno udarali. Naravno, to nije videla ova koja je overavala te ugovore i tako dalje. To se sve završilo. Tragedija cele te priče životne, teške, je to da su se oni u sudskom postupku, u izvršnom postupku branili tako da su govorili da deda sve laže, da profesor sve laže, da on je to sve izmislio. Govorili su da je on prevarant. Govoreći da je on prevarant, to je strašno. Od jedne žrtve, od jednog čoveka koje je strašnu golgotu prepatio, on postaje prevarant. Ali dobro, okrivljeni mogu da se brane na način koji oni misle da je najbolje za njih. Ja njima ne zameram to što žele da sklone krivicu i svoju krivičnu odgovornost. Ali ne mogu da shvatim istražnog sudiju koji je postupao u tom predmetu, koji nije odredio pritvor. Oni se svi brane sa slobode. A za beznačajna dela ljude godinama drže u pritvoru. Profesore, kada su počeli vaši problemi? Maja meseca 2008. godine. Kako se to desilo? Na mojoj lokaciji koja se nalazi u opštini Rakovica dolazi lice po imenu Anđelko i Zvonko
i pita me da li bih hteo da sklopim ugovor sa nekim njegovim drugom, da on na toj lokaciji zida građevinski objekt. Ja nisam hteo da pristanem duže vreme i posle nekoliko sastanka sa tim njegovim drugom koji se zove Petrović Velibor, mi u oktobru mesecu sklapamo ugovor da se prave tri zgrade po 800 kvadrata. Jel ti znaš ko je on? Zvonko. Šta on tebi kaže? Šta si ti čuo za njega? Anđelko i Zvonko mi se predstavlja kao vozač Šutanovca, a pre toga je vozio Tadića i da on ima mogućnosti i veze da tome drugu pomogne da se dobiju građevinske dozvole, da to sve bude po zakonu i da ću ja da dobijem svoj deo koji je dogovoren 22% od napravljenih stanova, ključ u ruki. Novembra 2008. je počela gradnja tih objekata i od tog dana ja toga suinvestitora nisam mogao da vidim više na gradilištu. On se nije pojavljivao uopšte, nego je doveo nekog svog rođaka da on vodi gradilište i nekog svog kuma, zove ga stalno kume, za koga sam posle saznao da se zove Stojanović Saša. I ta je gradnja napredovala i kad je prva zgrada trebala da bude ozidana po kvadraturi koju smo mi dogovorili, ja sam video da oni odstupaju od projekta i od dogovora. Prave sprat više. Ja ne mogu da dođem u kontakt sa tim suinvestitorom Petrović Veliborom, nego je uglavnom tu taj njegov rođak, za koga ne znam tačno kako se preziva neki Berbenjaković Milutin. Uglavnom, ja nemam više mogućnosti da dolazim na gradilište, oni mi zabranjuju. Ja idem u opštinu da prijavim da se gradilište zatvori, ali ni dole više nemam pristupa. Gde nemaš pristupa? U opštini? Pa u opštini, mislim. Šta kažu? Gradskoj opštini Rakovica. Pa vidim da ta građevinska inspekcija ne reaguje, da oni imaju dole uticaja. I ja nemam pristupa. Ako hoću na gradilište, moram da pozovem policijsku autopatrolu policijske stanice Rakovica, da oni mi omoguće da dođem na to gradilište. Oni počinju da zidaju i drugu zgradu po ugovoru koji mi imamo i ja na tom gradilištu upoznajem izvođače radova koji me upozoravaju da sam naišao na građevinsku mafiju, da će oni to da mi sve uzmu, da oni u stvari biraju starije osobe od kojih mogu da to sve otmu. Tako mi kaže građevinski preduzimač koji izvodi radove, zanatske radove, voda, struje i kanalizacija, da su oni oteli nekom zgradu u Mirjevu, da je tu bilo i pucnjave, mislim, i da je taj morao da pobegne za Nemačku i da im sve ostavi. Čekaj, imaš ti neki papir da ćeš dobiti stanove određene kvadrature u tim zgradama? Imam ja ugovor sa tim Petrović Veliborom u kome je sve precizirano koji stanovi. Imam i aneks ugovora koji stanovi pripadaju meni, a koji njemu. Ali ti su stanovi posle prenumerisani. Nemaju više te brojeve koji su bili u ugovoru. Na gradilištu isto nailazim na nekog majstora građevinskog limara koji kaže da je
čuo da će da mi sruše kuću koja postoji na toj lokaciji i da će da na tom mestu prave trafostanicu. U ugovoru uopšte nema ni jedan član, ni jedan dogovor da će da sam ja u obavezi da dajem deo placa za tu trafostanicu. Što se tiče te trafostanice, mene nekoliko puta Anđelković Zvonko zakazivao sastanak da dođem u Jevremovu ulicu kod nekog lika tamo, da sklopim ja ugovor, da pristajem da se na mojoj lokaciji pravi ta trafostanica. I da je to sve sređeno sa nekim Stevanom Milićevićom, Milićević Stevan mi se tako preziva, direktor elektrodistribucije, koga zovu Stevo Kajmak. Ja sam tri puta odbio da dođem u distribuciju u Jevremovu na taj neki dogovor i na bilo kakav ugovor. I oni su me upozorili da su date velike pare, oko 16.000 evra, da ta trafostanica bude napravljena divlje, bez dozvole, mislim, da uglavnom se napravi trafostanica. Posle je ta trafostanica i napravljena na toj lokaciji. I oni su negde 26. aprila 2010. srušili tu kuću i napravili trafostanicu na to mesto. Tvoju kuću su srušili? Da, da, srušili. Trafostanicu su napravili koja postoji dan danas. Kad je počeo pritisak? I jesu u početku bili normalni u razgovor? Ne, mislim, sa Petrovićem Veliborom sam se samo video nekoliko puta dokle nismo sklopili ugovor. Posle je on izbegavao i uglavnom su gradilište vodili taj njegov rođak Milutin Berbenjaković i taj kum Saša Stojanović. Šta su oni tebi govorili o njemu? O Petrović, Veliboru, znam samo toliko da on zida te objekte po Zvezdari, u stvari po Mirjevu tamo i po Zvezdari. Kad sam ja video da se odstupa od ugovora i od dogovora, ja sam podneo tužbu za raskid ugovora. Ali ta tužba ni dan danas nije. Podneo sam tužbu 2009. godine negde u jesen. Ali nikad ročište nije zakazano, niti je sud mogao da dođe do njih, da oni dođu na ta ročišta. Šta tebi Zvonko govori? Zvonko se uglavnom angažovao oko te trafostanice i oko tog sklapanja ugovora. Posle Zvonko je izbegavao sastanke sa mnom. Je ti pretio nešto? Ne, Zvonko mi ništa nije pretio. On je samo kao uticajan preko Šutanovca i uglavnom je ta priča bila. Kad počinju pretnje? Februara 2010. Pronalazi mene Petrović Velibor i kaže da treba da napravimo dogovor, da se dogovorimo, da napravimo aneks ugovora 2, zato što je on ustupio od projekta i što zida veću kvadraturu, da napravimo aneks ugovora i da to mi overimo, da potpišemo i da će on to da ispoštuje. I mi pravimo taj aneks ugovora koji nije overen. Petrović Velibor zove mene negde oko 5. 6. aprila da
treba da se vidimo 16. aprila. Da je on se dogovorio da nas čeka Zvonko Anđelković, da nas vodi kod Šutanovca, da on odobri da se ta tri objekta priključe na kolektor vojni, koji se nalazi blizu te moje lokacije. Da je Zvonko 16. aprila zakazao sastanak. 16. aprila se mi dogovorili da se nađemo ispred kafane Čačanin. To je blizu tih lokacija, to je sveopština Rakovica. U 7 sati ujutru. Ja sam moju suprugu i moje obavestio da trebam da se nađem sa Petrović Veliborom i sa Anđelkovi Zvonkom, da idemo da overimo aneks ugovora za to što su oni ostupili od tog dogovora i tog ugovora i da trebamo da idemo sa Anđelkovi Zvonkom, da se nađemo sa Anđelkovi Zvonkom. Ja ujutru 16. aprila čekam ispred kafane Čačanin. Dolazi Petrović Velibor, vozi ga neki tip, sa njegovim autom ga vozi. Tamne naočare stavili obojica. Kažemo, ide da se nađemo sa Zvonkom, da nas on vodi kod Šutanovca, da nam odobri da se zgrade pripoje na taj vojni kolektor koji je blizu te moje lokacije. Oni voze i ja vidim idu prema Topčideru. Ja pitam gde idemo, kaže, ne brini, čeka na Zvonko, gore kod Avala filma. Sto tu, pa kaže, tu je on rekao. I oni mene voze, odvoze me kod Miloševog konaka, ima jedan sporedan put. I na tom sporednom putu ja vidim tri lika čekaju tu pored puta, oni staju. Petrović Velibor izlazi iz kola i taj drugar, njegov tamni naočar koji ga vozi, kratko ošišan kao i Velibor, on izlazi iz kola, a pored kola stoje tri tipa. Tri tipa koja su na glavi imali fantomke, i jedan koji je samo u naočarima bio, malo stariji od njih. I oni ulaze u auto. Petrović Velibor izlazi iz kola i taj koji je vozio, Velibor u auto se vozi, koji je u mantilu bio stariji malo, niži rastom, kratko ošišan, naočarima. On seda za volan. Ova dvojica ulaze na zadnja sedišta. Mene odmah lome, udaraju u glavu, tuku, skidaju mi kajš, moj kajš skidaju, vezuju mi noge, nekom trakom mi vezuju ruke i stavljaju mi na glavu dve kapuljače. I sad oni voze i u nekoj šumi me izvode iz tog auta. A gde su te stavili? U gepek ili u... Ne, pozadi. Pozadi su, na zadnje sedište su, jedan je s jedne strane, drugi s druge strane. I uglavnom su me nabili, salomili, polomili rebra. Nabili. I oni su vozili i kad su me izveli, bio sam u šumi. Pretpostavljam u košnjaku gore. U šumi. I... Kad su me izveli iz auta, onda su mi skinuli te dve kapuljače, rekli mi da se skinem go i onda me vezali sa selotepom isto širokim oko nekog drvetacu. I uglavnom taj koji je vozio auto, on se predstavljao kao crni, on je kao šefovim. Ovi su imali uniformu, kao da su ove kobre, mislim, tako. Tako su uniformu imali. Taj crni, taj šef. Izvadio je pištolj, duga cev,
sa prigušivačem pucali mi iznad glave, pored glave, ispred među nogu. I posle mi je taj crni pričao da je on morao da dođe iz zatvora da reši taj slučaj. Šta oni tebi govore? Ništa mi ne govore. Samo su mi nabili na glavu tu te dve kapuljače, šta je, ja ne znam, uglavnom ja nisam... Je možda dišeš ti? Pa s vremena na vreme mi, kad osete da se gušim, oni podignu malo. Ali ja nisam vidio gde me voze uopšte, put nisam vidio. I u toj šumi su mi, oni su iz GPK-a izvadili ašov, lopatu i kramp. I terli me da kopam raku. Go? Da. Potpuno si go? Da, go. Da kopam raku. Onda, ako bi ja stao, onda oni priđu pa mi udare nekoliko puta i tako. I posle se šef njihov, što ga zovu Crni, on se izgubio jedno vreme. Nije ga bilo. Dolazi posle 2-3 sata i donosi hrpu papira. E, ali pošto dok su me to lomili u auto, oni su mi polomili na oči. I sad me oni teraju da potpišem neke papire. I sad ja sam samo na jednom uspeo da primetim da je na levoj strani potpis Petrović Velibor. To je taj suinvestitor. Ja sam odmah znao šta je. I sad sam ja pogrešio na nekom primjerku i onda su mi oni terali da to progutam. Iscepaju ga, zgužvaju i onda me teraju da progutam. Ako bi ja zastao, onda me tuku. To je trajalo, sad, pošto sam taj ugovor jedan upropastio, što nisam vidio gde da potpišem, onda je taj Crni ponovo išao za gradnik. Ponovo išao kod tog advokata koji su pravili te ugovore. Vraćao se i uglavnom su posle kao telefonom, taj Crni telefonom kao zvao, mislim, školu gde mi radi ćerka, zvao tamo, zvao ovamo, kao zvao neke da sačekaju, da mi sačekaju ćerke, da sačekaju unuke. I posle nekog vremena došao je ponovo taj Crni sa novim ugovorima koje sam ja ispotpisivao. I onda u neko doba dana, ja ne znam koliko je bilo sati, oni su me naterali da se obučem. Tu raku nisam iskopao baš dobro, niti sam mogao da kopam, nešto na kamen. Jer to je šuma na kamen i na žile. Ali ovaj Crni je nekoliko puta iz tog pištolja, ne znam koja je marka, znam da je cev dugačka, prigušivač, pucao mi opet iznad glave, pod glave. Onda sam se ja nekoliko puta tu onesvešćivao. Oni su mi davali vodu, davali mi šećer, davali mi čokoladu neku da pojedem, znaš, da malo se osvestim. I onda su me naterali da se obučem. Sad više nisu imali s čim da me vežu, nego su me vodili, kapuljaču isto na oči, da ne vidim kuda me vode. E, i ja sam počeo da se gušim. I onda su meni skinuli tu kapuljaču. I ja sam video da su sišli u Topčider, da me voze preko Rakovice. Preko Rakovice. Voze me pored manastira. Voze me onim putem prema Avali. Voze me u Buban Potok. Ali pored mene su ova dvojica u tim uniformama, drže me za ruke.
voze me i ja vidim Buben potok i onda izlaze na autoput prema Beogradu. I kad su sišli na autoput i išli prema Beogradu, onda su sišli pored groba, tu je groblje za veliki mokri lug, mislim, groblje, pored autoputa. Skrenuli su pored groblja i izbili su gore na Zvezdaru, vodili me prema zgradi u kojoj živi Petro Ćelibor. Ima rampa postavljena, dignuta rampa. I onda su mi zapretili, ako pokušam da bežim ispred zgrade, da će da pucaju. Ranije me vodio Anđelko Zvonko da mi pokaže zgradu koju je napravio Petro Ćelibor. To je zgrada Matice Srpske 91D. Da je on to napravio, da me Zvonko ubedi kakav je on građevinski stručnjak i kakav biznis radi. Ja sam prepoznao tu zgradu, onda su me oni vodili između sebe, nisu me držali, nego... Jesu oni skinuli fantomke? Ova dvojica su skinuli mi fantomke kad smo stigli blizu tamo Zvezdare, skinuli su i vidi sam mladi ljudi, kratko ošišani. Uglavnom su sklanjali lice da ih ja gledam. I kad smo stigli ispred te zgrade, ima rampa, se diže. Ja sam onda video da je ispred nas ušao Stojanović Saša, to je kum neki Petrović Velibora i on je uglavnom vodio gradilište sa tim Berbenjakovićem. On je bio samo na gradilištu. On je ispred nas išao sa nekim autom i vodio ovoga koji je vozio. Toga crnog, oni su ga oslovljavali svi sa crni. I kad smo ušli u tu zgradu, oni su me odveli na, mislim da je drugi sprat, desno u neki stan koji nije dovršen. Koji nije dovršen i onda su mi dali flašu koja je imala oko 2 litra alkohola, rakija, neka da pijem. Mislim, ako bi ja odbio, oni bi me tu ukli. Ako ja odbijem, oni dođu i po glavi me zavale. I onda sam ja morao da pijem tu rakiju. Pio sam, pio i u neko vreme su me posle odveli na suprotnu stranu hodnika, to je stan Petrović Velibora u toj zgradi. To je Matice Srpske 91D. I u toj zgradi, u tom stanu su bili taj Stojanović Saša, koji je kum Petrović Veliboru. Bili su ovi otmičari, da kažem, koji su me oteli. Bilo je još dosta njih tu ljudi. I bili su neki kao rođaci od toga od koga sam ja plac kupio. Dve žene i neki muškarac. Oni su bili u tom stanu i ja sam seo tu. Niko ne priča sa mnom ništa. Pored mene je seo Petrović Velibor. I onda je ušla neka žena za koju ja... koju sam ja znao od ranije, jer je Petrović Velibor mene vodio jednom u treći sud u Timočkoj, da on preda neke papire tamo za overu i ja sam vidio da je predao toj ženi koja je došla u stan. Ona se zove Slavujka. Paralica, mislim da je Paralica Slavujka. Ona je overitelj. I ja sam nju odmah prepoznao. Ona je odmah počela da pita ove, jel imate vi ovlašćenja? Nema ovlašćenja nikakva. Ugovori su tu, koje sam ja potpisio u šumi gore. Pored mene je sedao Petrović Velibor, i čvrsto me držao za butinu da ja slučajno nešto ne kažem.
I ja sam toj Slavujki rekao da sam ja kidnapovan i otet. I u tom sam momentu dobio zadnji udarac u glavu i pao sam dole. I pao sam, onesvestio sam se, oni su me u velju kupatilo tamo da se operem, da se umijem, da se povratim. Ja sam se zaključao i nisam teo da otlučam, nego sam gledao da li mogu na taj prozor da nekako skočim iz tog WC-a. Ali je prozor bio jako mali. Znaš. Oni su se uplašili, počeli da lupaju u vrata, ne znam da otvorim vrata. Oni su izvali vrata. Izvali vrata, izvukli me, stavili me ponovo na tu stolicu i posle jedno pola sata su ponovo doveli tu Slavujku. Ona je ćutala, ništa nije govorila. Ja sam potpisao to gde su mi oni pokazali. I onda su Slavujku izveli. Rekli su je da će da sačeka tamo neki stan drugi. I onda je Petrović Velibor tom crnom je rekao da je on posao završio i da posle toga idu na ručak. I da je sve u redu. Mene su posle ponovo vratili u taj stan nedovršen na drugi kraj hodnika, koji, mislim, nije imao ni WC, bio je samo stan u sivoj fazi uradio. I onda su me tamo dalje terali da pijem tu rakiju. Tu je dolazio neizmenično taj kum, Stanoj Saša i Velibor, pa su me tu tukli. Stalno su me tukli. I šta ti govore oni? Šta ti Velibor govori uopšte? Kaže mi da ne smem da slučajno odem u policiju, da on ima para dovoljno, da će on sutra na avion da pobegne u inostranstvo i da se neće vraćati. Ako bi slučajno prijavio policiju da bi mi pobili ženu i decu, da iza njega stoji policija i pola Beograda. Kad sam ja već bio, mislim, onesvešćen od alkohola, oni su me između sebe izveli i u taj auto ponovo su ta dva kidnapera i taj crni koji je kao njihov šef neki. Oni su ga stalno sa šefa oslovljavali. Uveli me u taj auto i odvezli me i izbacili me u kanal neki. Ja sam video samo stovrište Kuba. To je između Kaluđerice i Malo Mokro Lugo. I ja sam nekako ustao, to je naišao taksist. Ja sam ga zamolio da stane i on me prihvatio. I rekao smo, vozi me u policiju, Rakovice. I javi mojima kući. Ja sam mogao da se setim telefona. I on je javio kući. I kući su znali da ja idem u policiju. Onda, kad sam stigao u policiju, ja sam ispričao i baš je dežurni bio policajac koji me zna dobro. I ja sam pričao šta je bilo i onda su neki policajci rekli tu, pa to je, kaže, onaj prijatelj Anđelković Zvonka. Kad sam ja rekao ko je Petrović Velibor, neki policajci koji sedeli tu kaže, pa to je prijatelj Anđelković Zvonka. I onda je hitna pomoć me odvezla u urgentni centar. Tamo su me snimali, tamo je došlo iz 29. novembra. Prvo je došao neki muškarac i neka žena, uzimali izjavu, pa je onda došao inspektor Bojan Milutinović i on uzeo izjavu. I onda su mi rekli
da se sklonim nekoliko dana negdje. Šta se posle desilo? Posle tek mjesec dana su me zvali u drugo odjeljenje Beogradskog SUP-a da dajem izjavu. I ja sam dao tu izjavu i oni su priveli, valjda ove, ja ne znam kad, mene je zvao istražni sudija da dam izjavu i tu je bio tužioc. Tužioc je bila Jakovljević Mira, mislim. I ja sam pričao istražnom sudiji da je bilo to i to, sve sam izjavu davao. I onda sam ja rekao da je bila u stanu overiteljka Slavujka Paralic. Mislim, taj istražni sudija je malo na mene vikao, to je nemoguće. On zna šefovicu te overiteljke. To je poštena žena. Nemoguće da je to tako sve bilo i tako. Taj istražni sudija, on je posle prešao, čujem, u specijalni sud. Posle toga SUP beogradski mi je rekao da se krijem, da nađem sklonište. Gde se krio? Pa nisam imao gde je krio, bio sam kući, stalno sam bio sam kući. Kao u kućnom zatvoru, tako. I oni zovu, je prete? Posle su dolazili, zvali, pretili da izađem, da se nešto sa mnom dogovore. Koliko su oni bili u zatvoru? Petrović Velibor, mislim da je bio samo 400 sati i da je pušten. A da su ovi kao naslednici toga placa bili par dana. A šta je on hteo? Da tvoj plac nije tvoj, nego da njima pripada? Šta je hteo? Da, pa ti su se naslednici navodno pojavili kod Petrović Velibora, ja ne znam te naslednike, i oni su s njim napravili dogovor da on njima da 4 stana i da oni, a da ono sve drugo pripadne Petrović Velibor. A tebe da izbaci isto? Mene su izbacili, mene da izbaci isto. A kako oni imaju pravo na taj plac? Oni su dokazivali da su neka rodbina toga pokojnika. Taj pokojnik, kad je umro, on je neki 10 dana bio u stanu mrt. Kad su komšije osetile nešto, oni su mene zvale. I ja sam zvao policiju. Oni su rekli, kaže, mi nemamo ovlašćenje da ulazimo u stan, nego ti uz dva svedoka uđi u stan, pa ako je nešto strašno, ti nazovi. Pošto je to bilo uveče negde, ja nisam teo oko 12 sati da obijem stan, nego sam došao ujutru sa dva neka radnika, pošto je stan tog pokojnika od koga sam ja kupio tu nekretninu, bio u visokom prizemlju. Onda je jedan od ta dva radnika uspio da se popne na terasu. Vrata su bila oškrinuta i on iznutra otvorio vrata i kad otvorio vrata, onda je počeo smrad. Izbio smrad u hodniku i onda sam zvao policiju. Oni su došli i zvali istražnog sudiju. Znam da istražni sudija bio neki Česarević. I onda je on vršio uviđaj celo pre podne, saslušavao komšije, to ovako, tako i uglavnom su toga pokojne od koga sam ja kupio taj plac izneli u tri džak crna. On se bio raspao. A to je kao rođak tih sa kojim je Petrović Velibor. A koliko si ti ranije kupio tu nekretninu? Pre godinu i po dana, dve tako. Pre nego što je on umro? Da. A šta su oni tebe optuživali? Da ti nisi kupio, šta? Oni su podnijeli krivičnu prijavu da sam ja kao uradio prevaru neku prema tom pokojniku, prema tom njihovom rođaku. Imalo je 11 kao naslednika nekih, koje ja ne znam uopšte, za koje ja nisam čuo.
i oni su podneli krivičnu prijavu koja je odbačena posle. U toj krivičnoj prijavi oni su tražili da je to falsifikat, ali je krivična prijava odbijena. Oni su dokazivali da si ti falsifikovao taj ugovor. Da sam falsifikovao ugovor, da. Ali to je tužilaštvo odbilo. Ti njih nikad nisi viđao da dolaze? Ne. Mislim, taj ovaj pokojnik, on je, pošto mu je majka umrla, on je živo sam. On je živo stan. Ja sam kupio taj stan od njega, ali u ugovoru da on živi, da on pravo uživanje ima u tom stanu dok je živ. A jesi ti od njega kupao plac? Da, ja sam kupio stan i plac. Šta se dešava posle? Dešava se da su oni mene pokušali da tri put ubiju. Mislim da je bio juni 2010. Oni su čekali mene ispred garaže. Tu imaju garaže, grupne garaže, i oni su znali koja je moja garaža i čekali su mene. Međutim, naišao je komšija, prvi komšija do moje garaže, Garić Vukman, koji je slične građe mojoj i možda i ho sličan. I oni su njega pretukli na mrtvo da je on posle 15 dana umro. Pošto je tome Garić Vukašinu pre neko vremena umro sin, možda imao 43 godine, on je dosta i pio. I njemu niko nije verovao da je pretučen, nego kao bio vugle pijan. Pa pao? Pa pao, pa se ubio i on je umro i tako je sahranjen. Kako su drugi put pokušali da tu? Drugi put sam bio krenuo u pekaru jednu da kupim hleba. To je bilo ujutru oko 6.30. I primetio sam u jednom autu na parkingu neki tip. I kad sam ja krenuo da bežim, on me stigao i sa nekoliko udaraca pištoljem, drškom, ozadi u glavu. Ja sam već bio pao, ali preko puta je bila jedna garaža gde je čovek tako rano ustao nešto u toj garaži i kad je vidio, počeo da viče i ovaj je pobegao. A ti govori dok te tuče nešto? Šta, kako? Ne, ništa. Samo te tuče? Da. I verovatno je hteo i da me ubije tu, ali sva sreća moja, koji je preko puta ustao rano u garažu, on je vidi i počeo da viče i ovaj je pobegao. Treći put, kako su pokušali? Treći put sam krenuo bio u prodavnicu. Isto ujutru, negde oko 7:30 da kupim hleba i vidim dva tipa sede na nekom bedemu. I ja među ta dva tipa prepoznajem jednoga, to je ovaj Brebenjaković, rođak od Petrović Velibora. I ja skrivenom stazom nekom krenem na autobusku stanicu, ali oni su otišli dole preko naselja i došli mi ovi sleđi. Ali tu je bilo na autobuskoj stanici naroda i oni su me nekoliko puta čekićem udarili u potiljak i oborili me. Šta je narod radi? I pošto su neke žene počeli da kukaju, oni su pobegli. Došla je auto patrola policije Rakovice, vodili me u urgentni centar. Jesi ti rekao ko te napao? Ja sam uvijek davao izjave. Oni su kao nešto radili, ali... Šta oni tebi kažu? Pa oni su kao ispitivali, dolazili, slikali, ovo, ono, ali do dan danas ništa nije urađeno. Kako se odigrava tvoj proces sa Veliborom dalje? Ja Velibora više ne viđem uopšte. Ne viđem ga uopšte. A ide to suđenje? Bilo je zakazano ročište 2-3, ali nikad nije bilo održano.
jer oni ne dođu pa onda promene sudiju. Tako da evo sad četvrti sudija koji zakazuje ročište. Kako su ti podmetnuli i drogu? 2012. ujutru, nedo oko 10 sati, vrata ostana, ja otvorio, obuvam se da idem da kupim hleba i upadaju ovaj dva civila i ovaj jedan me obara na patos. Stavlja mi lisice, kaže SUP, imamo ovaj nalog za pretres ovaj stane to. Koji SUP? Ja pitan, kaže ovaj Čukarica. Šta će Čukarica ovde? Kaže, to nije tvoje da odlučuješ. A u hodniku već žandarmerija. Nekoliko njih, možda 5-6 njih. Dvojica ulaze u stan iz žandarmerije. Ovaj mi kaže, gde ti auto? Inspektor Kostić iz policijske uprave Čukarice. Gde ti auto? Reku garaž. Pođi s nama, a ostavlja dvojicu tu da budu u stanu. Žena isprepadana, čerka isprepadana. Oni mene vode, gde ti auto? Ja rekao, u garažu. Dolu u garažu, otključaj garažu, ja otključam auto. Otključam ja garažu, kaže, daj mene ključeve, taj inspektor Kostić iz Čukarice. Otvara on auto, ne može da ga upali, pošto dugo nije paljen, Gold Diesel Start, 26 godina. On pozove dvojicu koja su sa njim došla da izguraju auto ispred garaže i on kaže, imaš li šafcigar? Rekao, možda imam u gepek. On otvara gepek, uzima šafcigar, čučne pored sedišta vozača i za nepunih pola minuta on vadi neku kesu. Pita šta je ovo? Pa rekao, verovatno znaš ti. A pre toga je doveo jednoga tu koji ima radnju vulkanizersku blizu tu nekog radnika da prisustuje kao pretres. Jednog radnika. I on stoji iz auta jedno 15 metara stoji. Pita šta je ovo? Rekao, pa verovatno znaš ti. Ma kaže, nemoj se kaže izmutavaš nama. Kaže, ovo je droga, rekao, ja ne znam da je droga. I onda on otvara gepek, ja u gepeku imao dve, tri kese sa gipsom. Pita šta je ovo, rekao, verovatno možda je droga, znaš. On uze i te kese. Onda su ceo auto razvalili. Tapacinu ga polomili, sedišta, sva polomili. Auto su demolirali. Zove on nekog tamo u Beograd da nosi to. To je uzeo te kese. Ja auto vraćam u garažu. On uopšte ovoga svedoka koji je prisustvovao ne vodi nigde da potpiše nešto. Vode mene ponovo u stan. Vrše pretres stana. Nađu neke pare, dinare neke koje sam pripremio da platim te komunalije, to uzimaju to. Vode mene u Čukaricu. Ja pitam što nije ovo radila policijska uprava Rakovice. Kaže, nije tvoje da pitaš, mi znamo što radim. Dobro, ja zovem advokata nekog, Milić Boška, on dolazi. I tu sam dao tu izjavu. Mislim da nisam teo ni da je potpiše. Oni su me odveli u pritvoru 29. Posle dva dana, ispred istražnog sudije, Dušan neki Milenković. Ja dajem tu izjavu, kako je sve to bilo i kažem, ako se utvrdi da sam ja dilao drogu ili bilo šta, ja potpisujem da me streljate. I mene istražni sudija, taj Milenković, pusta iz pritvora. Međutim, ovi su sve smislili,
ta, da kažem, mafija. Oni su već smislili i već su u CZ-u imali svog čoveka koji bi trebao tamo kad me odvedu da me sredi. Ali su se iznenadili kad me ovaj istražni sudija pustio. A jesu oni objavili u novinama da je uhapšen profesor koji je dilovao drogu? Ne. A je to bila droga uopšte? Jeste, bilo je droge 40 grama. Čega? 40 grama kokainu smo im poturili u taj aut. I oni su bili sve idražirali da ja budem u CZ-u tamo sređen, da me ubiju i da stvar bude završen. Imali su nekog koji leži u zatvoru zbog droge. A šta ti kaže taj istražni sudija? Jer smeš da kaže da je to namještanje? Jesi ti rekao da je namještanje? Ja sam istražnom sudiji Tome Milenkoviću ispričao u detalje da ja sa drogom nemam veze, a da su stalno se muvali oko gradilišta ljudi koji rade drogu. Jesi ti rekao da su te vodili na streljanje, da si kopao grob? Jeste, jeste, sam ja to ispričao. Da si kopao svoj grob? Da. Šta si ti, sve si ispričao? Sve sam ispričao istražnom tom sudi Milenkovići. I šta on kaže? Pa ništa, on je posle jedno dva meseca stigla je odluka istražnog sudije da se oslobađa, a da se vodi istraga za tu drogu protiv nekih policajaca iz Mirjeva. A ne iz Čukarice, sa Čukarice? Ne, ne, mislim, policajci koji su namestili drogu, oni su iz Mirjeva gde živi i Petrović, Velibor. I on na slobodi sad? Da, on nije bio, ja mislim da on nije bio ni uopšte u pritvoru. Ne, a? Ne. A je gradi i dalje sve? Gradi i dalje, on je za to vreme, on je napravio tri objekta na tom mom placu, sa po 4 stanova možda. Sazidao tu trafostanicu na divlje i na Petlovom brdu su oteli isto lokaciju nekom Simenovskom Borislavu, Makedoncu. I tu su napravili dve zgrade i već treću su pokrili, ali su im zabranili i stavili su traku neku. Oni su za te 4 godine napravili 5,5 zgrade na tim otetim lokacijama. Jesu prodali te zgrade na svom placu? Pa ja nemam uvida šta su sve prodali, ali su prodali dosta. Dosta stanova su prodali. A i su tebi dali neki stan? Ne, oni su prodali i po tom ugovoru meni su pripala 18 stanova. Ali oni su te stanove verovatno prodali. Kako su ti oteli kuću? Oni su tu kuću koja je na tom placu bila, negde imalo oko 100 kvadrata. Oni su tu kuću srušili i na to mesto postavili trafostanicu. A jesi ti ugovorom njima dao da sruše kuću? Ne, ne. Mi u ugovoru imamo da oni tu kuću srede, da je dovrše ključ u ruke. Da je sve srede, omalterišu fasadu, kupatila, parke, sve da bude ključ u ruke. Tu nije imalo kupatila unutra i tako. A oni su je srušili i napravili trafostanicu. Mimo ugovora, mimo sve? Mimo sve. Kad su te tukli pored rake gde su htjeli da te bace na košuljaku, šta si ti njima potpisao? Pa ja tad nisam mogao da vidim šta sam potpisao. Posle kad sam se malo oporavio, ja sam otišao u treći sud i iskopirao te ugovore. Tamo sam potpisao da sve preuzima Petrović Velibor i ti naslednici, ta tri naslednika. Neki Parezanović, neka Božić i neka Perošević. Čekaj, ti si
njima potpisao da tebi ne pripada više ništa. Ništa. Sve sam ja njima to predao. Taj ugovor koji sam ja potpisao u šumi. Oni su sve to preneli na te kao rođake, na ta tri rođaka i na Velibor. To što je meni pripalo tih 18 stanova. A jesi mogao s nekim da razgovaraš? Šta se tebi desilo? Da se nekom žališ? Pa nisam mogao, jer ja sam video da oni u sudu imaju oni u sudu imaju jake veze. Naprimjer, ovaj istražni sudija, on je na mene vikao kako ja mogu da kažem za tu Slavujku da je ona to potpisala, kad on zna da je ona poštena žena. I zna njenu šefovicu da je mnogo dobra žena. Šta si ti saznao o tom Veliboru tokom svih ovih godina? Pa, o njemu sam saznao da je sa Kosova, da je ta kosovska građevinska mafija jaka i da imaju vezu svuda, i u pravosuđu, i u gradu, i svuda. Da im se ne može ništa. I da su oni su te stanove, ja sad ne mogu da uvidim, oni su stanove prenumerisali. Tako da tvoji stanovi ne postoje ni ovako ni onako. Da, prenumerisali su stanove, tako da više taj stan u toj zgradi, stan taj G, B, D, to nema. Oni su prenumeraciju izvršili drugu. Ti si ostao u svom stanu posle svega? Ma ne, ja sam u mom stanu koji sam ja dobio pre 30 godina kao profesor je to. Šta su ti rekli u 29. za njih? U 29. novembru, mislim da ja nisam tu imao velike šanse, jer vidim da su tu imali jake veze. Pa jesu ti nešto rekli konkretno? Gde se uvatio s tom mafijom? Oni su opasni, ne može im niko ništa. Jer te neko upozoravao? Pa ne, samo su mi rekli da se krije. Tražili smo i tu policijsku zaštitu, nisam dobio nikad. Zaštitu nisam mogao da dobijem, jer kao triput su bili inspektori trećeg odelenja. Kartolica neki, Igor i neki Jovanović. I oni su mi uvek govorili, profesore, to hoće samo da te kao zaplaši. A oni su eto ubili toga, Garić, tog Vukmana. Mislili da su ubili mene i posle su mi dolazili na interfon. I kad se ja javim, oni su mi govorili da je pogrešan čovjek ubijen umjesto mene. I da neću ni ja dugo. Onda mi priđu u samoposlugu tu, u naselju. Priđe mi čovjek sa bradom onako. Kaže, pogrešan čovjek je ubijen umjesto tebe, neću ni ti dugo. Gdje te zovu telefonu? Pa telefonom samo su na interfon. I šta sve govore? Prete da će da mi pobiju decu, ženu, unuke, sve. I ste imao advokata? Advokata sam imao, ali mislim advokati su ti nemoćni. Mislim, oni su, vidio sam, nemoćni. Oni su stalno menjali sudije. Bio je prvo neki sudija, sad se ne mogu setim, pa je onda bila neka Ilić koja je sudila ove što su ubili onoga Francuza. Pa su nju promenili. A šta ti kažu te sudije? Jesu i oni zaplašeni? Ništa, samo oni odlože suđenje. Nema ovi koji su okrivljeni i oni odlože suđenje. Ni uručen poziv, nemaju oni. Ti ljudi možda i ne postoje što su tebe maltretirali. Da, nemaju, kao... Nepoznati ljudi. Nepoznati. Sad jedan sudija je kao ažuran i zakazuje suđenja svaki 25 dana. Ali opet je igranka. Ne dođe ovaj, ne dođe onaj. Jesi video Velibora na suđenju? Na jednom sam ga video. I šta ti kaže? Ne, ništa mi ne prilazi, mi niti mi govorimo, nego... Uđem unutra, sudi odloži suđenje. Nema uslova za suđenje, nije tu okrivljen, nije onaj okrivljen.
advokata imaju, pet advokata je tu uvek. Pošto po jačini krivičnog dela mora sad imati advokata. Da li je Velibor, kad je bio hapšen pa pušten, dao neki iskaz u policiji? Kod istražnog sudije? Ne znam. Ima iskaz, verovatno, ali ja ne znam kako je. A je pred sudom nešto rekao? Ništa. Sad, zadnji put kad je ročište bilo, prozivka je bila i ono, generalni podaci gde živi, gde stanuje, na kojoj adresi, kaže da je završao gimnaziju. Kakva je to mrvica? Kad je protiv mene podneta krivična prijava, onda su bili 15 potpisanih. I među njima je bio potpisani taj Komadinić Milan, od koga sam ja kupio te nekretnine. A on je umro pre godinu dana. Oni mu falsifikovali potpis. Znači, mrtav čovjek je protiv tebe podneo krivičnu prijavu? Jeste, jeste. On je zadnji potpisan. Posle nego što je umro? Posle godinu i po dana. Pa moguće to sve u Srbiji. Da. Ovde i mrtvi ljudi mogu da se potpisuju, mogu da podnose krivične prijave. Uglavnom, ta krivična prijava je potpisana, a ima njih, mislim, 15 potpisanih, a to je sve neka građevinska mafija Rakovačka. Je te neko upozoravao da se čuvaš građevinske mafije? Tek su me upozorili ovi kad su me to kidnapovali sve, onda su me ovi u SUP-u upozorili. Šta su rekli? Iz tog trećeg odelenja. Kao da se krijem. A ja kažem da mi neku zaštitu. Pa dobro, kaže, vidjet ćemo. I tužioc je podnosio zahtev da mi se odredi zaštita, ali nikad nije odobren. Kako su oni stvorili plan da tebi otmu sve? Pa ne znam kako su stvorili plan. Mislim, to je njihov dogovor. Ali uglavnom se tu najviše ovajdio Petrović Velibor. Jer on je trebao meni da da 18 stanova. A on je ovima kao rodbini pokojnika dao samo 4 stana. A je on tražio od tebe da se odrekneš tih 18 stana? Oni su taj ugovor napravili koji sam ja morao da potpišem u Šumigori. Recimo, ima slučaj u predmetu, poznatom predmetu Kristijana Golubovića, neki skenderovski ferat, kod koga je policija pronašla 5 grama heroina, 5 kestica heroina. On je skoro 3 godine bio u pritvoru. Mada je policija pronašla taj heroin i on je priznao da je taj heroin njegov, da je on dugogodišnji narkoman. On je 3 godine bio u pritvoru. Pravosuđe, policija, tajne službe učestvuju s mafijom u otimanju stanova, u propašćavanju ljudi. Opšte poznata stvar i javno zna da mi nemamo pravnu državu. Da pravosuđe u istoriji, ja sam 30 godina advokat, mogu da vam kažem, nikad nije bilo gore nego danas. Titovo vreme koje je imalo svojih slabosti u određenim sudskim procesima, kad je u pitanju verbalni delikt, lik i delo Josipa Broza i njegove supruge. Međutim, to je bilo Periklovo doba u odnosu na ovo što se danas. Imali smo sjajne sudije, sjajnu sudsku praksu. Imali smo, ja sam možda i srećen što sam bio sudionik tog vremena i video sam kako je pravosuđe u stvari kod nas funkcionisalo i bilo jedno od najboljih u Evropi. Nije bilo ni to kriminala. Čak i u vreme Slobodana Miloševića, kao kod Tita, bojali su se makar njega. Kad je demokratija pobedila, oni se više nikog nisu bojali. Oni se više nikog nisu bojali, nisu plašili. Ja ću vam kazati jedan podatak koji je Evropska unija objavila sad nedavno, pre 10 dana. Da je od 1. januara 2008. godine pa do oktobra meseca 2012. godine neosnovano su ljudi proveli u pritvoru preko 32 godine. Negde 2976 dana. Država, poreski obveznici su dužni da plate
za neosnovno lišenje sloboda. Onda možete vidjeti koja je to vrsta bahatosti i ponašanja sudskih organa. Ali pravi kriminalci ne završavaju pritvori u zatvoru. 20 miliona evra država mora da plati. Ja recimo konkretno, verujte, imam sad trenutno na desetine predmeta gde sam tužio državu da okrivljenima koji su oslobođeni, a proveli su meseci i meseci u pritvoru isplati. Znate koje su to vrednosti? Recimo, pomenut ću vam slučaj koje su medije pratili, recimo, Milanka Golubović, majka Kristijana Golubovića je bila skoro godinu dana u zatvoru, oslobođena. Majka Kristijana Golubovića je jedna nesretna žena sa interesantnom sudbinom i pričom. Sticajem okolnosti bila uhapšena i nepravedno držana u pritvoru. Kud je ona pošla kad je uhapšena? Pa ona je jedna krenula za Nemačku, tamo išla da radi jer ima malu penziju. Sin joj je bio u zatvoru. Ona je otišla da radi i kad je spakovala kofere i krenula, čekala taksi da dođe da je uzme, došla je jedna devojčica i donela neki smutuljak, rekao ovo je poslao Kristijan. Ona je uzela, nije ni znala šta se nalazi tu. Ušla je policija, uhapsila je i u toj kesi je bila droga. Eto, ona je žena, težak dijabetičar, težak srčani bolesnik. Kažem, teško je podnosila zatvor, ali nažalost pravda je pobedila. Ona je oslobođena. Majka Kristijana Golubović je oslobođena? Da, ona je oslobođena. Koje je obrazloženje za oslobađajuću presudu? Nije bilo dokaza da je učinila krivično delo. A da je bilo elemenata, naime, ona bi sigurno dobila 5-6 godina zatvora najmanje. Tako da je to jedna tužna priča, ali sa lepim završetkom. Koliko je Kristijan Golubović dobio? Kristijan Golubović je dobio, on je dobio za drogu, njemu su konstatovali da je negde imao oko 100 grama heroina, on je dobio drakonsku kaznu, maksimalno 12 godina zatvora, i onda je i dobio, pošto su mu našli neki pištolj, bez dozvole, tu je dobio 2,5, znači ukupna kazna bila 14 godina. I to je jedna drakonska kazna, mislim. A već je proveo 14 godina u zatvoru? Ranije je proveo 14 godina u zatvoru. Više od polovine života je proveo praktično? Više polovine života. Ali ja mislim da ta presuda neće opstati i da će sigurno apelacioni sud uvažiti žalbe. Šta ti je Kristijanova majka ispričala o tom svom životu? Njen muž je ubijen, Kristijanov otac... Pa da vam kažem, verujte mi, imam izuzetno pozitivno osjećanje prema majici Kristijana Golubovića. To je jedna rođena Beograđanka, jedna intelektualka, mnogo obrazovana. Ja sam joj donosio knjige dok je bila u centralnom zatvoru. Pročitala je more knjiga, jedna divna žena, jedan veliki borac i tako dalje. Šta ti o svom životu i o svom sinu ispričaš? Svaka majka... kako da vam kažem, je vezana za svog sina. Nećete mi verovati, ali iz svoje prakse, iz svog nekog iskustva, ja ću vam reći jednu istinu. Da svi ti kriminalci, kako ih mi popularno zovemo, ljudi koje mi branimo, nisu negativni likovi. Najpošteniji likovi, verovali ili ne, po mom ubeđenju, jesu ubice iz nehata. Ubice koji naprave krivično delo iz povišene napetosti psihičkog stanja, ta afektivna ubistva, to su najpošteni ljudi. Pitajte upravnike zatvora, vaspitače, kako se oni ponašaju u Mitrovici, Zabeli, na izdržavanju kazne. Svi kažu da su to najbolji osuđenici. I jedan fenomen interesantan je da kad se vrate sa izdržavanja kazne, oni ponovo su u stanju da učine ista krivična dela. O čemu se radi? Znači da je to deo njihovog karaktera, deo nekog njihovog koda. Oni su tako formirani. Učine krivično delo zbog nekih trivijalnih razloga. Nekom uđe u posed, polomi šljivik, pomeri među,
Znate, nisu to neki razlozi, međutim, njihovi karakteri su takvi da ne mogu da pređu preko toga. Ali u suštini, verujte, to su izuzetno pozitivne ličnosti i poštene ličnosti. Za razliku od ubica, recimo, koji muče žrtve, koji rade ubiste iz koristoljublja, na podmuku i svirep način, to nisu ljudi, to je ipak jedna vrsta patologije. Ne, ova, znači, ubistva iz nehata, ubistva situacionog karaktera, to su izuzetno poštene ličnosti. Jedno vreme ti si branio gotovo sve ubice u Srbiji, jer su drugi advokati bili zauzeti Haškim tribunalom. Da. Pa jedno vreme, eto, to je jedan bio prazan prostor kad su poznati beogradski advokati bili u Hagu i u to vreme je dosta bilo tih ubistava. Pisala je štampa, mogu da vas posjetim na te slučajeve, to ubistvo Mite, direktora fudbalskog kluba Bežanija, pa onda slučaj Zodijak, pa onda ubistvo rumunski državljanin Paveljon je ubio jednu babu na Karaburmi, strašno, polomio sva rebra, zadavio i ščupao grkljan. Pa onda slučaj ubistva Nenada Petrovića, taj dan danas taj slučaj nije rešen. Klijentkinja koju branim ja i kolega Todorović je 7 godina bila u pritvoru u CZ-u. 7 godina i posle 7 godina ona je puštena da se brani sa slobode. Ja mislim da je to jedinstven slučaj i ostaće zabeležen u analima sudske prakse kako ne treba suditi. Kako ne treba ljude držati toliko dugo u pritvoru bez presuda. Ali vidimo da nije to samo specijalitet našeg pravosuđa. Vidite, i doktor Vojislav Šešić već 12 godina koliko se nalazi u Haškom kazamatu. To su i evropski standardi. Da, imate slučaj jednog čoveka, Arapina, koji je 13 godina proveo u Guantanamu, u zatvoru na Kubi. Ti si branio i razne patologije, stravična krivična dela, iživljavanja, silovanja. Pa jeste, evo interesantan slučaj, recimo, gde je sin ubio oca, Ivica Popov. Krenulo je kao teško ubistvo, a završilo se kao obično ubistvo. Osuđenje, zadnja presuda je bila 7 godina, on je izdržao tu kaznu i odavno je na slobodi. On je u afektu, pod uticajem droge, ubio svog oca. Imao sam interesantnih slučajeva, ajde, ostavimo ta ubistva. Ali silovanja, to su najstrašnije. Da, eto, branio sam tog čuvenog Mega Sašu. On je stvarno činio teška krivična dela. I ja sam se na suđenju zalagao i uspeo sam u tome da se žrtve ne pojave i da ponovo ne dožive neprijatnosti. Tražio sam od sudskog veća, što je sud i prihvatio, da se one ne pozivaju na glavni pretres i ne opisuju ono što im se dogodilo. Ali verujte, strašno im se dogodilo. Šta je se desilo? Pa šta da vam kažem, desilo se to da je on jednoj devojci koja je imala jedva 18 godina stavio nož pod grlo, naterao je na oralni seks i onda je rekao, ajde zini da vidim da li si progutala spermu, da bi joj potom uzeo iz novčanika 1000 dinara koja je to imala. Mislim, to su strašne stvari i to... Imao si još takvih slučajeva? A da, imao sam jedan interesantan slučaj, jedan slučaj čovjek koji je oslobođen. Njega su teretili za 3 silovanja i 1 protivprirodni blud. Za 20 minuta. Sećam se, u tom predmetu su bili vrhunski beogradski advokati i on je i dalje bio u pritvoru, tako je slučajno predmet došao do mene i stalno je govorio da je nevin, da to nije uradio. Međutim, gledajući spise predmeta, ja sam video da je on priznao u istraži kod istražnog sudija da je to delo učinio. Međutim, zahvaljujući iskustvu jednog velikog sudije posle advokata Slobe Radakovića, kome sam ja veoma zahvalan, čiji sam ja đak bio, on je meni dao par saveta i ja sam
shvatio da on stvarno nije učinio krivično delo. I uspeo sam to i da dokažem. I interesantan moment, ljudi koji su pratili to suđenje napisali su tekst u novinama koji je glasio da ga ne teraju u zatvor i njemu bi bilo smešno. Mislim, stvarno, tri silovanja za 20 minuta, jedan protiv prirodnih lud, ali eto, i on je bio u pritvoru i tako dalje. Mnogo je ljudskih nepravdi i ja verujte, da danas u zatvorima sede ljudi, pa jedan veliki broj nevinih ljudi, verujte. Samo zbog toga što naše pravosuđe nije onako kako treba da bude. Put do pravde je strašno težak i nije tačno da pravda uvek pobedi na kraju i tako dalje. Mi živimo u jednom svetu koji određuju uglavnom nepravde. Da. Tako je, verujte, ja sam verovao da postoji nešto. Verovao sam da postoji neka kosmička pravda. I da će ta kosmička pravda uvek isterati istinu do kraja. Međutim, verujte, razočarao sam se. Jel posle svega veruješ u pravdu? Ja, da vam kažem, ukoliko to sam duboko razmišljao o tome, ukoliko ne postoji život posle smrti, onda smo svi teško razočarani u to. Jer mi verujemo da ako pravdu nismo u ovom golom životu, kako nosi ova vaša emisija, dokazali da ćemo možda na onom svetu, drugom, da će ta pravda pred nekim drugim sudijama da se iskaže na pravi način. I to uverenje nas drži, obične građane, da verujemo. Ako bi znali da posle smrti ne postoji drugi život, onda je strašno kakve su pojedini ljudi doživali i kakve sudbine. Ali ti kao advokat se suočavao sa neverovatnim slučajima ljudske patologije. Jedan put kad si mi ispričao slučaj sa psom, ja nisam mogao da verujem, ja sam mislio da ti izmišljaš da je to nemoguće da se dešava kod nas. Ispričaj taj slučaj. Znam kaže, bilo je more teških manjih slučajeva. To je bio interesantan slučaj. Bilo je neko gradilište na Novom Beogradu i tu je neka žena u tim napuštenim barakama hranila neke pse. Jedan prolaznik koji je prolazio tu video je neke scene neobičajene između te žene i tih sa tim psima. I onda mu je palo na pamet da jednu devojčicu koja je prolazila slučajno vodeći svog psa u šetnju napadne i natera je da taj pas ima odnos sa njom. Strašna priča. Strašna je u tome što sam ja doživao jedan šok ulazeći u sudnicu da branim tog čoveka. Zaustavila me jedna žena i pitala, a šta ćeš ti tu Nebojše? A ja kažem, branim ovog krivinog. Pa kaže, znaš li ti da je to moja ćerka silovana, pokušana u stvari da bude silovana. Naterao je psa na nju. Da. Ja sam, to me strašno, strašno ovako iznenadilo i pogodilo. I ja sam pre početka suđenja rekao, ja ne mogu da branim ovog čoveka, ne zbog razloga da ostavim klijenta na cedilu, ne. Nego što sam se našao u jednoj teškoj situaciji da branim čoveka koji je napastvo ćerku neke moje dalje rođake, mislim. Nisam mogao da. Ja sam otkazao tad to punomoć. Mada, ja sam se u toku svoje karijere uvek trudio da u svim tim procesima branim čoveka, a ne delo. Zato se nikad nisam libio i da branim najteža, monstruozna krivična dela, jer sam uvek pronalazio u tim svojim klijentima nešto ljudsko što je bilo u njima. Je li ima nekad da nema ništa ljudsko u tim svirepim ubicama, zločincima?
Pa da vam kažem, ne mogu da kažem da nema ništa. A često su i ta najstrašnija čudovišna krivična dela splet nekih okolnosti. Kad čovjeku padne mrak na oči, kad više ne zna šta radi, kad ne vlada sobom. Pa, znate šta, sve zavisi, kažem, od strukture ličnosti. Ljudska psiha je čudo. To je jedan okean, verujte. Ali interesantno, verujte mi, dosta sam vremena provodio pričajući sa ubicama, ljudi koji su osuđeni na dugogodišnje kazne. Jer branilac je jedini njihov prijatelj. Jedina slamka spasa. Njih su svi napustili. I familija, i prijatelji. Oni nemaju nikog. Oni imaju jedino mene, branioca. Ja sam taj koji treba da im ulije nadu, da nastave da žive. Jer na kraju krajeva, iza tih zidina, tih naših zatvora, kazneno-popravljeni dome, je život. Neki drugi život. Ali jeste život. I oni trebaju da žive neki život. Koja je najstrašnija ispovest koju si čuo u životu? Relativno je reći koja je najstrašnija stvar. Ja sam od onih ljudi koji ne cene debele knjige kao velike romane. Ja znam da je Hemingway napisao jednu malu knjigu Starac i more, koja je po svom značaju nadmašila mnoga velika dela i debele knjige. Možda se u nekim pričama ljudskim, običnim, krije velika filozofija života. Nisu velike zločini i velike kazne nešto što mene na poseban način fascinirao. Ja sam branio, recimo, čoveka koji je trojicu ubio, zadavio ovde u Padinskoj skeli. Branio sam slučajeve, bio sam u predmetu Lovas, gde su desetine i desetine ljudi izginulo. Bio si advokat i u slučaju zločina u Zvorniku? Da, bio sam, taj moj klijent je oslobođen jer sud nije utvrdio njegovu odgovornost. Ali tamo se dešavao i stravični zločin. Ali su se tamo dešavali, u Čelopeku se dešavali stravični zločini. Verujte, onome što sam čuo u sudnici od tih oštećenih koji su bili tamo. Šta su im radili? Bili su, ne bi sad želo da pričam, mislim, to su tako jezive stvari. Razumete, kad su recimo na Bini u Domu kulture terali da očevi imaju odnose sa sinovima, sinovi sa očem, mislim, bile su takve brutalnosti koje su strašne, koje su nepojmljive za ljudski um i tako dalje. Jezive priče, da vam kažem, jezive priče. Kad dođe do sumraka uma, sve je moguće. Sve je moguće. Sve je moguće, da vam kažem, treba živeti sa tim. To su jezive priče. I nekako, kad čovek sve to sagleda, i vidi ovaj život koji brzo prođe, ponekad se pita šta će ljudima toliki kapital, tolike krađe, tolike pljačke. Oni u jednom momentu bi hteli da uzmu čitav svet, a ne znaju da na tom putu su izgubili i sami sebe. Oni ne mogu da shvate. Sve im je malo. Eto, to ne mogu da shvatim. I ne mogu da razumem. I ne mogu da razumem deo advokature, profesije advokata koji bi za kratko vreme hteli da imaju sve. I stanove, i kuće, i ove. Kojim je to zadovoljstvo ako su im sinovi narkomani i ako taj novac nema neku svoju svrhu. A toliko želja za tim i tako dalje.
Sticam okolnosti bio si u toku sa prvim slučajem suđenja za privredni kriminal u Titovoj Jugoslaviji, slučaj Bate Todorovića koji je otet iz Nemačke i kome je suđeno i koji je dobar deo života proveo u zatvoru. I tad je politika sudila, i Tito je govorio da ne treba se držati zakona kao pijan plota. O čemu se radi u slučaju Bate Todorovića, to nikad. Evo, posle 30 godina istina o tom slučaju nije izašla u javnost. Pa eto, nažalost, ono što sam ranije rekao, da pravda nije pobedila. U slučaju Bate Todorovića, jedan slučaj koji će ostati zabeležen u analima našeg pravosuđa, jedne nepravedne presude. Bata Todorović je bio čovek države, radio je za državu spoljno-trgovinske poslove, bio je jedan od šampiona Titove spoljne trgovine, a onda ga je Tito direktno optužio i spakovao u zatvor. Mnoge stvari se ne znaju o tom slučaju. Plasirano je ono što je trebao narod da čuje. Međutim, nije to tako. O čemu se radi? Kako su novine pisale. Naime, radi se, Bata je prodao neko trofejno oružje naše, nekoj italijanskoj firmi koja je to oružje preprodala i ono je iskorišćenje u ratu Arapa Izraela. A onda je Brežnjev optužio Tita da je rusko oružje prodavao i Izraelcima i Palestincima i Egipćanima. To je bio razlog da se nađe krivac, a za to svi su se drugi izmakli, a Bata je platio krvavu cenu. Jedan interesantan podatak, kad su videli da Bata nije kriminalac, on je bio veliki biznismen i mogu da vam kažem da je na svoj telefonski poziv su se otvarali milionski akreditivi. Toliko je imao u svetu biznisa, je toliko bio opoznat. I kada je Bata pomilovan i kad su došli visoki službenici državne bezbednosti ondašnje da mu kažu: Bato, napiši zahtev za pomilovanje, odlučeno je da ti budeš pušten. On je u sednom paviljonu da je izdržavao kaznu zabili i rekao: ne, ja to nikad neću učiniti. Znate da ste mi uništili, mene i moju porodicu. Umro u zatvoru ili napolju, meni je sad sve jedno. Međutim, oni su našli načina da ga puste, a da ne pišemo. Da, i Bata je pušten, bolestan, teško bolestan, pušten, mada to niko nije objavio. Ni jedne novine, ni jedna televizija. Ja, pošto sam slučajno znao... On je iz zatvora meni poslao svoju ispovest kako je bio žrtva neke međunarodne nameštaljke. Ja sam to objavio tada u Dugi i napali su me svi. Slovenačko Delo, Zagrebački Vjesnik, čak Nova Makedonija u Skoplju. Ne znam šta je svima smetao Bata Todorović. To je bilo neposredno pred rat. Jugoslavija se raspadala, a njima i dalje smetao Bata Todorović, bolestan, u Zabeli, posle 20 godina robije. On je osuđen na 20 godina, a on, ja mislim, nije ni 10 godina izdržao, on je pušten. Pa da vam kažem, on kad je pušten, on je bio teško bolest, imao karcinom. I najveći nemački lekari tog vremena su se ponudili da besplatno dođe u Beograd i da ga operišu. Iz najveće banke organa u Mainzu su ponudili organe da izvrše transplantaciju, da ga spasu. Toliko su ga cenili ljudi, jer je stvarno bio izuzetan svetski stručnjak. On je toliko mogao da pomogne nama i našoj zemlji. A i pomogao je decenijama. I pomogao je. On je, recimo, od jedne obične firme Progres napravio jednu evropsku firmu, zahvaljujući njemu i njegovim i tako dalje. Imao sjajne kontakte u svetu sa svetskim
Međutim, nažalost, njega država nije. Ali ovo ću da kažem. Bata je ostavio tragove i svoj testament mnogim ljudima u Beogradu. I verovatno je očekivao da će posle njegove smrti neko da pokuša da ga rehabilituje u smislu da kaže istinu o njemu. Ali, nažalost, ja do dan danas nisam čuo i video da ti koji me ostavio te svoje životne tragove iznesu na svetlo znana. I to me strašno boli što to čami negde u nekoj fioci, u nekoj tami. I kad narod, se država odluči da neko bude dogovorena žrtva, njemu spasa jednostavno nema. Tako je bio kod druga Tita, tako je bilo posle, tako otprilike i danas. Nažalost, tako je. I to je ta večita filozofija života, ovog golog života, da, što rekao Sofokle, i pravda može da bude nepravedna. A u more tih situacija je stvarno tako. Slučaj profesora koji je na najsvirepiji način maltretiran, kome je sve oteto, je samo jedan od mnogih slučaja nepravde koja je svuda oko nas. Pa jeste, ali uglavnom smo mi krivi kao narod. Ja sam dugo na tu temu razgovarao s jednim velikim intelektualcem našim, mojim kolegom Ilijom Radulovićem. I on je, eto, na kraju svoje karijere istog mišljenja kao ja, da danas vlada sila, da danas ne vlada zakon i poštenje, da toga nema. Ima jedan transparent na nekom mitingu u Njujorku na kome je pisalo: nas je 99%, vas je 1%. Vi vladate nad nama. Tako je svuda u svetu. Nemojte da mislite da smo mi jedina zemlja. Tako je svuda da... Sila Boga ne moli. To je nažalost tako. Ali možemo da se trudimo da to umanjimo i da približimo pravdu čoveku.